Tako izvesna Milica, koja je ranije držala agenciju za prodaju čajeva za mršavljenje, sada je doživela neku viziju i počela je da zalazi u astralne svetove. To je moja pretpostavka. I ista održava kontakt sa ovim svetom i onim svetom. Dovoljno je samo da kažete, hoću da čujem pokojnu babu, da je pitam recimo za njen recept kako je pravila najbolju sarmu u selu i Milica napravi kontakt, vi uplatite 100 evra, samo toliko košta, i za 100 evra dobijate recept svoje pokojne babe kako se pravi najbolja sarma. A Milica ima svoj logo na zidu napisan, dok je ovaca, najbolji pašnjaci su društvene mreže.